Najavili smo jednu od današnjih tema u emisiji za Beograd, zapravo kako plasirati danas umetnost u Srbiji, kako živjeti od iste, ali i koliko sama moda i uopšte dizajn utiču na našu percepciju, na naše razmišljanje o drugima, pa i na PR određenih ličnosti. U nastavku emisiji za Beograd naš gost Igor Todorović, modni dizajner. Dobrodošli. Bolje vas našao. Kada kažete moda i PR, odnosno kada kažemo, mnogi ljudi bi rekli da ta dva, kako da kažem, pojma nemaju mnogo veze jedna sa drugim, međutim, realnost potvrđuje da je zapravo suprotna situacija. Pa slažem se, da. To je prosto stvar koja kod nas nije bila toliko možda uočljiva ranije. Ona se svodila na to što mi zovemo stilista kao taj. Mm-hmm. Stilista je osoba koja se bavi nečim vizualnim identitetom. Međutim, ukoliko to radi na jedan nešto odgovorniji i širi način, to podrazumeva jednu širu poruku. Okay. Jer garderoba svakako ima neku neverbalnu poruku i svakako to nosi i u gestikulaciji i u elementima nekog stylinga i u elementima nečijeg izgleda. Ne neophodno da je taj izgled isključivo ekskluzivan. Skloni smo da stavimo taj kontekst komunikacije. Ja ako obučem nešto ultra važno, ja onda imam drugu vrstu... Primećena, što apsolutno je netačno. Ja sam sklon da kažem da moramo da budemo s našom garderobom na ti, a ne na vi. Uh-huh. I onda će to sve da funkcioniše kako treba. U svakom slučaju, kada je PR u tom nekom smislu bitan, naravno da kad gledate svetske zvezde koje se uh-huh. itekako bave svojim vizuelnim identitetima, na različitim skupovima, povodima, manifestacijama, famoznim crvenim tepisima i slično, vrlo se vodi računa o tome šta su one ili oni odenuli, koga to su izabrali da bude na njihovim ramenima, mada mi je ta metafora nosim, na primjer, Armanija. Uvek imam tu vizualizaciju Armanija na ramenima. Ali to svakako govori o nekoj vrsti evolucije, pa i životno-stilske te neke osobe, u smislu nekih prihvatanja neke nove estetike ili nekih novih dizajnera, s jedne strane, a s druge strane promovisanja nekog novog, na kraju, estetskog načela koje uvek nam zapara oči šta je radila svojevremeno Madonna ili šta danas radi Lady Gaga ili kako izgleda Pink. Znači, u tom nekom smislu postoje te neke perjanice koje su opšte poznate i s druge strane postoje one koje su za modu možda čak i važnije da je pokrenu, a to su te mecene kojih ovde, nažalost, nema. Ali koje u principu, postavljajući standard nošenja određenog odevnog komada, tog dizajnera stavljaju u eter. Mislim, mnogi su dizajneri, upravo zahvaljujući ljudima koji su prepoznavali neki njihov identitet ili estetiku, uspeli da dođu na svetsku scenu preko takvih ljudi. Jer mi ne shvatamo da je ta vrsta plasmana jedan ozbiljan biznis. Mi modu više gledamo kao jedan entertainment, kao jednu zabavu, a daleko je to od zabave u nekim svetskim uslovima. Mi jesmo i malo tržište i nedovoljno, nažalost, ekonomski sposobno da nešto ispratimo, ali je ta vrsta PR-a, na primjer, u toj osobi koja nosi određenog dizajnera, onaj fantastični okidač koji od njega pravi važan brend u modi. Dakle, sve to ima dvostrano i trostrano značenje. I poruku. Da. Tako je. Nastavljamo priču o modi, o tome koliko naša odeća govori i koliko su vezani usko ili ne moda i PR. I zapravo, nadovezujemo se na prethodno pitanje sa Igorom Todorovićem, modnim dizajnerom. Igore, moda i PR, odnosno, rekli smo kako zapravo čovjek mora da bude na ti sa garderobom. I kada formirate mod identitet neke ličnosti, koliko je to na neki način, hajde da kažemo, i mač sa dve oštrice, da se određena osoba ne snađe u tome, da to nije pravi kod za nju? Koliko je to težak zadatak, koliko ne? Ja držim do toga da kao i u svemu je potrebna evolucija. Uh-huh. Da bi od Homo erectusa prešli u Homo sapiensa, postoji evolucija. Dakle, i evolucija u odnosu sa tom nekom osobom, evolucija u mnogim kontekstima. Kada dođe, na primjer, neko da kupi neku haljinu, on nekada ne korespondira s njom kao osoba, više korespondira iz tog pojavnog, kao to je taj komad.
I imam tu sreću da su mnoge neke žene prosto došle u poziciju da je danas taj komad njihova, da na početku dolaska nije. Jer prosto mora da se prođu neki prvi korac. Bilo kakav onako jako direktan i jasan presek, sad više nije to, nego je nešto nego sasvim drugo. To, to nije najbolje rešenje, to nije najbolja preporuka, ni za koga. I iz onog nivoa, na primjer, novih trendova, kada čitamo u novinama najnoviji trend je, na primjer, ja to volim da kažem, žuto, ne znači da je žuto idealno za svakog od nas. Znači, bolje je da ne bude ta žuta, nego da bude neka koja je ton toplija ili ton hladnija, ili uopšte da ne bude ta boja. Prosto čovek mora da pravi i u modi neke korake, kao i u životu, u svojoj nadgradnji, bilo koje vrste. On se nije prosto rodio sa svim tim, pa je godinama i sticanjem znanja i svojom ekstrovertnošću dolazio dotle. Težak zadatak i dvostruki mač, da, zato što ostavljate jednom vox populiju da o tome sudi. I to je potpuno okej, to je prosto neminovnost. Mi smo danas najviše suđeni od društvenih mreža, od javnih, dakle, javnih izjava koje nisu više ni u kom smislu stavljene u kontekst kritičara u nekoj formi koju je bila ranije. Ili pa kredibiliteta, da. Pa nego je prosto to jedan stav koji je često i subjektivan i često stavljen u kontekst u kome nekome to iz njegove vizure bolje ili lošije. Ono što nekoga čini profesionalcem je da iz svih tih stavova prosto i nađe neku informaciju koju će primeniti ili promeniti, jer neretko postoji na kraju ona naša izreka, jel druge oči bolje vide nego vaše nekada, ili neko sa strane bolje vidi neku sliku. U tom smislu je bitno da svakako imamo svest tih društvenih mreža, svega onoga što je danas izuzetno važno za modu, u neku ruku čak vrlo posebno iz niza pojava koje su iznedrile društvene mreže, pa iz jednog jako velikog tela kritizerskog koji tu zna da kaže, na primjer, ovo nije dobro. Mislim da je to bitno. Neretko se stavlja onako u neki zapećak, ne gleda se tako. Ali to je taj drugi deo mača koji može, ako niste spremni i ako ne stojite iza svog rada, da vas poseče. Može da vas zaboli, da to se dešava, ali da vas poseče, mislim da ne, ukoliko znate šta radite. Je li bilo tih mačeva, odnosno tih zasecanja tokom vaše karijere i kako ste se tim izlazili na kraj? Pa bilo svaki je... umetnik se negde preispituje često. Pa umetnost je u neku ruku to ta famozna postavka filozofije tog čuvenog pitanja zašto ili kako. Svakako da se preispituje svaki umetnik da li je moglo bolje, više, da li je pronašao baš sve izvore za neku svoju inspiraciju, da li je baš ušao u suštinu te priče ili je prosto onako konzumenski uradio. Sticaj okolnosti životnih vremena, svega vas često dovede u situaciju da nekada budete, pa možda to nije bilo najbolje, možda je moglo bolje. Mačeva ima uvek. To je, i to nije neki kuriozitet naš ovde, koji je samo vezan za ove toponime. Ne, to je ljudski. Prosto nekada su te situacije u meni ranije, na primjer, mnogo više izazivale, moram da to nazovem najpre tugom, kao prosto nemam drugu odrednicu. Ne besom, jer prosto taj bes nema nikakav, da kažem, konkretnu realizaciju. Šta bi ja s tim besom? Da, znači, kao, okay, gde sad, šta stavim, da radimo da s njim? Ali tuge u smislu da ja zaista verujem u to da ako rastem ja, raste i svako drugi. Ako raste taj neko drugi, porašću i ja. I to ne iz neke verbalne metafore, ja sam najdivniji čovek na svetu. Nego prosto mislim da u svakoj umetnosti, kada ona krene da zaokuplja pažnju šire javnosti, ona počinje da biva značajna i prepoznata. Mnogim pravcima se desilo da se ne prepoznaju u onom periodu kad su stvarani i nastajali, a da kasnije budu prepoznati. Možda su bili pre vremena, možda prosto nisu imali sreće, ima svega u svemu tome. Ali ako modu stavimo u kontekst umetnosti, što je jedna široka priča i koja može da se stavi zaista jednim delom u umetnost, ne možemo baš da kažemo da je ona
bazno isključivo umetnička stvar. Moda negde ponajpre jedno ogledalo umetnosti i životnog stila koji živimo. To je njena neka snaga. Ona preslikava mnoge velike umetnike, mnogi veliki dizajneri su to radili. Imali smo i divan spoj, na primjer, Dalija i Diora svojevremeno, ili Dalija i Elze Schiaparelli. Znači, postojale su te veze koje su modi u stvari davali taj benefit da je ona deo umetnosti. U konzumizmu se možda to malo izgubilo. Može li se danas u Srbiji živeti od umetnosti i kako se ona plasira? Vi imate ime, dugi niz godina rada iza sebe. Mnogi će reći lako vam je, to nije uvek tako. Međutim, kako ovi ljudi mladi koji kreću na put modnog dizajna, kako oni da razmišljaju, šta oni da rade? Da, ja mogu da kažem da postoji taj epitet lako je. Ja bih voleo... Kad neko postigne uspeh, drugi kažu lako je. Jest. Ja bih voleo da je tako. Verujte, jako bih voleo da je tako. Ali prosto nije na taj način jednostavno ostvariti neke stvari. Ja sam se trudio da budem etičan i odgovoran u onom čemu se bavim od početka. Možda delom i kućnim vaspitanjem, gde je meni uvek vrlo jasno i decidno rečeno ili ćeš da radiš ili nećeš da radiš. I ja sam negde tu čak i u nekim onim buntovnim periodima nisam razumeo to, da li mi sad, šta sad to znači. Mislim da ono što je jedan veliki nedostatak i suštinski nedostatak za ljude koji se bave modom ovde, pa i moj na kraju, jedno tržište koje je relativno malo i vrlo skromnih mogućnosti. I u tom smislu, kad kažem skromnih mogućnosti, ne mislim samo na taj materijalni aspekt koji je uvek stavljen u kontekst. Kada bih ja verbalizovao tu rečenicu, to znači niko nema novac za određeni komad. Ljudi to uvek na to stave. Ja kažem skromnih mogućnosti i u širini odlazaka na razna mesta, viđenja raznih izložbi, mogućnosti druženja sa različitim ljudima, putovanja. Znači, to je jedno fantastično iskustvo koje čoveka nadgrađuje potpuno onako iz tišine šapatom, a taj čovek počinje da biva i konzument nečega što je umetnost, ne neophodno i jedino mode, naravno. E sad, moda tu živi jedan konzumentski trenutak, dakle onoga svega što gledamo kroz televizije, što ih vidimo u novinama. I moda kod nas i dalje je jedan veliki tanjir iz koga se dosta onako rukama jede, ako mogu tako da kažem. Dok je u svetu, verovatno su se zasitili od tog tanjira, na primer, pa je vrlo vidljivo da sad pokušavaju da prepoznaju neku autentičnost. Jer i jedan veliki Gucci, koji je jedan fantastičan italijanski brend sa jako dugom tradicijom, je konfekcija. Znači, bez obzira na to, on je konfekcija, pogotovo u novom kreativnom vođstvu, novog direktora, koji je postavio neka nova pravila. Ali je kod nas Gucci, to je iznad svega što ima ovde. Da, dizajnerski, u tkaninama, u mnogim situacijama jeste. Ali ima iznad i od toga. Ima iznad i od toga. I mislim da u Srbiji ima fantastično mnogo kreativnih ljudi koji bi mogli da stvaraju priče ne Gucci kompanije, ali Gucci estetike, da. Za sam kraj razgovora vrlo vredno radite i pripremate nove kolekcije. Zapravo, Beograđani i ljudi koji prate vaš rad već su navikli da iz sezone u sezonu, zapravo proleće, leto, jesen, zima, vide vaše nove kolekcije. Kako radite ovih dana? Imali inspiracije? Mukotrpno radim. Radimo dosta na toj novoj priči. Već krajem septembra je u najavi prva prezentacija, tamo nešto dalje i već sledeća. Imam mnogo planova. Mene to zabavlja i mene to ispunjava. I ja sam uvek najsrećniji kad mogu da radim sve to, jer mene to nije samo pravljenje haljine. To je pravljenje jedne ukupne priče. A kad pričate priču, ona vas nekako uvek ponese, kao kad čitate dobar roman. Div. Hvala vam puno na izvrnom vremenu, na ovim dragocenim rečima.